Dobro večer, dobro došli ponovo u Pajine Đakonije. Večeras smo pravili goveđi hašeš sa krompir pireom. Ja ću vam sad reći otprilike sastojke. Crni luk, beli luk, seckana govedina, začini, paradajz pire. Naravno sve smo dinstali, dodali i naravno završili komplet jelo. Krompir pireo smo po nekih pola kile skuvali krompira, 250 ml mleka, sol, biber i naravno kocka maslasa ili možete i margarin, sve jedno. Sada ću vam ja otprilike pokazati kako to izgleda, da vi vidite. Evo, kako to izgleda. Krompir pire je dosta gust. Sad sve zavisi kako vi, po vašoj želji, kako više volite. Haše je malo isto gušći, sad ću vam pokazati. Seckana govedina, malo sam više stavio belog luka, čilija. I to je to. Naravno mi se vidimo sljedeći put sa nekim novim jelom. Hvala vam i Dankeschön, moja stranica će sada i naravno biti na nemačkom, pa ćete moći da vidite i na tom jeziku. Hvala još jednom.